Redovan marljiv rad dečije pozorišne sekcije Kulturno-umetničkog društva Milan Rastislav Štefanjik iz Bingule zapažen je i nagrađen na nedavno održanom festivalu Đida u pivnicama. Reč je o pozorišnoj smotri domaćih autora na kojoj su Bingulci prvi put učestvovali. Za ovu priliku pripremili su predstavu Vuki Jarići u režiji Tijane Farkaš i Dušana Piskle. Stručni žiri dodelio im je treću nagradu za glumačko ostvarenje kao i priznanje za najlepši plakat. Na festivalu Đida u pivnicama smo učestvovali prvi put, odnosno naše zločko-kulturno-umetničko društvo Milan Rastislav Štefanjik po prvi put je učestvovao na ovom festivalu, iako festival traje 29 godina, tako da je to naš jedan od uspeha, upravo to što smo mogli, imali mogućnost da pripremimo decu i da učestvamo na ovom festivalu, a naravno da su nas nagrade, mogu da kažem, iznenadile, ali su i dodatna motivacija ovoj deci. Ova pozorišna sekcija neprekidno funkcioniše od 2014. godine. Svake sezone priprema se nova predstava u koju su, pored dece, uključeni i roditelji, uglavnom zaduženi za kostime ili deo scenografije. Rad pozorišta u ovom selu ima svoju misiju. Motiv je pre svega da se deca druže, da nauče šta je to pozorište, samim tim i te pozorišne predstave koje režiramo i koje radimo zajedno sa decom, imaju uvek neku pouku, želim uvek da iz tih predstava samim tim i glumci, ali i publika nešto nauči. Mogu da kažem da su deca veoma zainteresovana, zaista onako sa osmehom dolaze na te probe, vole da putuju, da idu na manifestacije i festivale i to je nekako ono što prosto i nas motiviše da sa tom decom radimo. U društvu je aktivna grupa od 20 dece. Svaki nastup za njih je poseban doživljaj. Na probama se lepo druže i nauče nešto novo. Naučimo neke nove reči i puno ima ovdje dece sa kojim možemo da se igramo i to. A kada nastupate, kao što ste nedavno bili na festivalu, na velikoj pozornici, da li ima treme ili ste vi to već sve navežbali i savladali? Pa ima treme, a savladali smo i to. Lepo glumimo, zato što mi se sviđa kada dođemo i budemo zajedno i kad se igramo i tako to. Rad sa decom podrazumeva odgovornost, ali i veliko zadovoljstvo, kaže Dušan Piskle, jedan od režisera. Mi smo 3 ili 4 mjeseca kako vežbamo u predstavu, dobro radili smo mi tu predstavu preko oko 8 godina valjda, ali dobro, ovo je novo društvo, novi glumci i pa bilo je lepo da smo vežbali, to su mala deca, ima i Budine Stašluka i priče, ali dobro, na kraju to sve lepo ispadne. Pored pozorišta neguje se i folklor. U narednom periodu učestvovaće na festivalu 3 puta Đ u Staroj Pazovi, zatim ih očekuje nastup na dečijem folklornom festivalu u Kisaču, kao i priredbe negovanja tradicije u Binguli.